Az ivászat. Kártyáték. Az osztó, az osztót is. Na mehet. Meg én persze. Nem mondom. Nem baj, nem. Bárcs. Semmi baj. Úristen, úristen. Úristen. Beszélj! Koliko si popio, duća? 15-16. Dobar. Šta smeješ cigara, ja? Duća. 9. Ajde, dule, ja stvoriš me ga vam imeć. Mi os? Dule. Nam. Nam? Sebi. Pešo, spasio sam te! Znam, brate, da nisi. Jako loše kad sediš pijet. Zosto? Dobar, dobar! Pa sto posto pijem. Dule! Duća, ide dućo! Ja bi bakao, bre! Ajde, duća! Dva. Dule, dva? Dule, ne piješ. Znači, jugi. No, aj, hajde. Hajde. Neću više, ne, ej, ne mogu, brate. Ne, gotovo. Jovan. Nam, ne mogu više. Ode. Ne bi ja povraćao, razumeš? Nego bi tu stoji tequila, brate. Joška, šta je? Sad ćeš da piješ sve! Sad ćeš da piješ, sad ćeš da ja napravim. Ej, da li je u kadu, kako ste išao kadu? Da. Ne.